Vidiš, došli smo ovdje u Kijevu, negdje oko 30. augusta. 29. je bio moj rođendan. I mislio sam da je od Boga poklon to što smo ovdje. Ima 45 porodica. U nekim kontejnerima ima i po 10 od njih. Ja imam dva. Od 14 kvadrata, to je negdje oko 28 kvadrata, nas je 6. Živim sa ženom i 4 dece. Zaista ne znamo koliko ćemo ostati ovdje. Nije ništa određeno, postoji ugovorima neki rok od 5 godina, ali to nismo ni sigurni koliko ćemo ostati ovdje. Moja želja je da ostanemo što kraće, da odemo u nešto što je bolje za život. Život pod Gazelom nije bio sjajan. Ni u kom slučaju. I sama Gazela je bila ruglo za grad. I uopšte za celu Srbiju. Ali ni ovo nije ništa bolje. Pogledajte samo kad dođete u naselje, vidite koliko je tu kontejnera poslaganih kao sardine. Ćemo da odemo da pokupimo par drugara, znaš, pa ćemo da vidimo šta je najbolje za snimanje tog filma. Paži, idemo. Morat ćemo malo s njima da popričamo, znaš. Idemo ovam. Paži. Zapravo ovam. Sliši malo dveš, nemoš tako. Evo ga bilo. Nesu da mi se vrati. Trebaš? Vidio, ako imam nameru da snimim nešto, znaš sam. Pa ako možeš da mi pomogneš, da ćemo iznaći ovdje. Ajmo do Dragana. E, idi ti u obdanište po Nikolu. Pa ne mogu više da snimam, čoveče. Nemoj da me zoveš više da vozim. Snimam, imam obaveze. Pa idi ti, brate moj. Ajde, ajde. Sabina, moja žena. Jako dobra žena. Ne znam, 7 godina smo u braku, znaš koliko smo se napatili, prijatelji. Ona izdržava što nije ni jedna, veruj mi, što se tiče života i što se tiče tog braka. Napatili smo se, bili po ulici i šta se sve nije tu dešavalo, trpela. Ti snimaš film? Ja snimam film? Da. Šta je sve mi da nikom ne veruju? Znaš da snimaš? Znam da snimam. E, dobro, evo ti na automatiku. Evo. Pa ti vodi račun. Ja, a ću da mi daš, molim ti, onaj stativ. Stavit će ti stativ, snimaj ovako. Ovako? Pa ja. Kako ovako snimam? Čovječe, daj mi onaj stativ, molim. Daj, ne mogu snimam ovako, ajde. Thank you.
kad ima da ovo da se emituje na... Javiću. Paši, paži, ćao. Čekaj bre, pa gde neđa se? Pravo, pa levo, pa još pravo. Ajde, ljubite, čekaj ga, ajde se. Pravo, pa levo. Evo ga neđa. A gde si neđa, ja krenu kod tebe, bro. Dobro, ajde. Po onom našem dogovoru, ako možeš... Ajde, ajde. Znaš da pravim film? Film? Pa, po našem životu, to je značilo mnogo da... Kažeš, brate, šta imaš u kameru, razumeš? Koje su naši problemi ovde, s čime se mi sukobljavamo, šta, kako živimo? To mi treba. E, neđo, vidi, brate, puno je unutra. I beba mala, bolesna i sve, da ne stimo unutra, nema ni mesta. Ajde, uzet ćemo, iđemo napolje, nemaš, vidiš da nemaš nema. Ajmo ovde ćemo negde. Sine, ajmo oni te postavi nas ovde, evo ovde ćemo negde, bolje. E. Neđo, aj molim te, ako ti nije problem, stani tamo, brate, mislim da imaš, meni je bolje mi pozadina neka. Ako ti nije problem, sad izvijem. Odlično. E, može. Da priča? Može, imam. Vidi kako živim na polje stvari, tesno unutra, 7 ljudi, jedan kontonjer. Ne može da se žive ovako. Ne znam više šta da pričam. Rez. Ovi ljudi, brate, kad treba se snime, svi ćute, čovječ. A kad ne treba, kad nema kamere, oni pričaju, brate. Vidi, odiš kod nekog, on će jedan, a on ćuti. A ti mi trebaš? Jel ideš u školu? Čekaj, dođi vamo. Neće, bre, niko da se snime. Vidiš ti, a kad treba, onda znaju da pričaju, a? Imam osjećaj da sam kod Don Kihot, bori se protiv vetarnjača, brate. Kumo, jel možeš da izađeš za sekund, samo molim te? Ja ovo šta je radila. Jesi ti mokre te? Jesi ti mokre? Šta? Pa mokro ste živo. Neću da ulazim zbog bebe. Vidio ovako. Samo malo otvorio vrata. Jaj, može? Aha, dobro. Snimi, a? Ja i Denis snimamo neki dokumentarni film, koji će, ako Bog da, biti na RTS-u. I to će mnogi ljudi da vidi. Pa bi mi značilo da mi kažeš tvoje probleme ovde u naselju. Voda curi sa sve strane, cevovi pucali, kontejneri cure, vodu po celu noć brišem krpom, vode kaplje, beba koja ima tek 10 dana kapio je ovde, beba koja ima 2,5 meseca zaradila je bruhitis, spava maltene ispod vode, povukla sam one drvene krevete, voda dole, buđi dole koliko hoćeš. Denise, jer možeš malo samo da... Tu su dve bebice, ako možeš, stoj! Malo se... Tu su dve bebice i nas osmoro! Odavde. Tako. De, reci mi samo, meni je stalo... Sada je desno. Da ćemo moći da prođemo odavde, a? Ispod. Hajde. Možeš? Može. Ovde. Jel ovde? Da. Gde si, Brjanice? Pa gde si, sestro? Šta je, nemaš ni bravo, a? Kako otvoraš? Sa prst, a? Čekaj da otvorim, ajde. Došao sam, ne znam da li znaš, sa Denisom snimamo neki film, dokumentarni, pa će biti na televizijama, na RTS-u će da bude. Film da snimam. Pa ne treba meni, treba samo tvoja izjava kako zapravo živiš ovde. Pa da to vide ljudi koji možda eventualno mogu da nam na neki način izađu u susret. Neka vide kako žive naši Romi. To je to. Pa izvoli, sve ono što smo pričali možeš da kažeš sad u kameru. Ti ste odličan učenik.
guraš tebi bicikl unutra, jer... Što guraš bicikl unutra? Tako, ako nekako guraš. Što? Da se vidi da sve ide unutra. A sve ide unutra, dobro. E, dođi, Janice, nešto si mi potrebna. Koliko deci imaš, Anice? Četvoro. Četvoro. I ti muž? I ja i muž. U ovaj kontener. Teško je. Verujte mi da nedelju dana smo bili gladni. Znači, dok nije išao na pijac, moja deca nisu imala šta da je. Jesi snimio ovo? Da, super je, u redu je. Znači, stvarno, evo, iskreno vam kažem da su moja deca bila gladna nedelju dana. Da su jeli samo alevu, papriku i hleb. Vidiš, moj Denis, ovo meni treba da snimimo, sin. E sad, vidi, zaključano. Verovatno ima nekog unutra. Ovo treba da snimimo. Eventualno je neko žensko unutra, pa mi ostali moramo sine da čekam dok završi. To je u stvari i pravilo. Sedam porodica, koliko znaš. Imaš me, dobro? Da, da, super, super. Dobro, sedam porodica, koliko znaš, i sam deli ova jedan WC sanitarne prostorije kupatilo. I kad uđe neko unutra, onda se zaključam i ostali čekam. Ili, ako ja uđem da se brijem unutra, moram da izađem na pola da bi neka žena ušla da završi fiziološke sine potrebe. Što znači da ja na pola moram da izađem da bi žena, naravno, žensko je da ne čeka, ušla i završila ono što ima. Dakle, jedno kupatilo sine na sedam porodica, puta pet članova, koliko je to? Samo gleda, a sad ja da ne zadajim se. 21. Da. E, Denise, sine, ajde da vidimo, pošto je ovo iza mene ovde zapravo, deponija. Ajde vidimo da snimimo i ovo. Jel snimaš? Da. E, da snimimo i ovo i zašto čovjek u stvari to drži tu. Da može? Ajde da odem do sale. Čekaj, sine, samo malo, ko će Saša? E, sale, brate, možda izađeš samo sekund? Snimamo neki film dokumentarni. Možda je. O životu naših Roma ovde, kako mi u stvari živimo i neka vidi ceo svet, brate, koji su naši. Evo, vidiš kako živimo. Hoće da mi kažeš, što držiš ovo džubre, za nekog drugog džubre, što držiš ispred vrata? To su sekundarne sirovine od čega ja živim. Prema tome nisu nam omogućili, nemamo gde, nemamo ništa, znači. I ja moram da držim tu da od nečega živim. Imam snajku, sina, ćerku, ženu, znači, cela porodica, evo ovde unutra. To nam je dnevna soba, trpezarija, sve živo, spavaća, sve, znači. E sad mi reci kako to imaš sina, ćerku, snajku i svi u jedan kontejner? Svi, brate, u jedan krevet mi spava trudna snajka, sin i ćerka. Evo, možete da vidite koliki je to prostor. Ovde su sve cevi popucale od vode. To je tako kvalitetno rađeno da su nas samo bacili iz glave. Znači, sale, ovo nisu kopali, sale. Pa kao? Ti vidiš? Nisu zakopali. Ma kaki zakopali, čoveče, mi nemamo vodu nedelju dana. Evo, ovo je tamo naše kupatilo gde curi voda. Curi voda. Meni cela porodica, svi redom smrde, nemamo gde da se operemo i okupamo i ništa ne možemo da uradimo. Nedelju dana nisu zvani ni vodinstalateri, niti imamo struju, nemamo ništa. Evo kako je to stavljeno. Snimi ovo. Evo. A samo oni nisu ukopali to, nego su samo tako bacili. Bacili na samo s glave, čoveče. Samo pusti da ću da je obuva. Dođi meni, dođi. Ajde, tata mora da završi samo ovu, pa će tata da dođe. Samo da tata nešto malo snimi, to je to. Okej. Meni se, vratiš mi se. Čekaj samo da se namestim, to je to. Ja se zovem Mateja Buzurović i živim u naselju Kijevo, Rakovica. Ovom prilikom ću se potruditi da vam ispričam priču o tome kakvi smo zapravo mi Romi. Mnogi kažu da smo prljavi, pa me čudi činjenica da 99,9% Roma radi u gradskoj čistoći, gde svi ostali bacaju, a Romi čiste. Gde ostali, taj neki kontener gde se baca nemilice
pune dok Romi vade sekundarne sirovine, koriste to, preprodaju i time ujedno i svojim radom u firmi u toj gradskoj čistoći čiste grad. Lako je reći, Romi su prljavi. Izvolite, gospodo, pa dođite u Kijevo ili u neko ovako slično kontejnersko ili kartonsko naselje, pa se potrudite da budete čisti, pedantni, školovani, što je najbitnije. Mislim da ćete to izvesti sa teškom mukom. Upravo ćete imati onoliki procenat pismenih ljudi i ljudi koji misle o toj nekoj higijeni, eventualno bon tonu, onoliki procenat koliko ima i kod nas Roma, što znači da mi nismo ništa drugačiji. Rez, sine. Evo, to je to. Stvarno misliš da ovo nekog zanima? Klasika, prijatelj. Deca trče gola, bosa, džubre na sve strane. Po 15-oro, u kontejneru od 16 kvadrata. Ne znam, ako misliš da će ovo nekog zanimati, evo. Idemo, Denisa, a? Ajmo, sine.